Здрав, добре дошли. Što bi valjalo kad bi oni popravili ovo. Šta je ovo sad bio neki rollback ili nešto? Bio sam level 19. Ili ne, a? Ba će ga zna. Ovaj neće da se dode. Bravo. Thank you.
Ova ih sam napunije. Lagano. Eto ti zla. Logan i wino.
Bravo.
Али. Е? Мем го е скинен, то не знам защо. Що? Не мога знати. С Steam? Не мога. Пробая. Што не би могло на конто? Па неће нешто, мислим ни да неће, него као... Могу да додам ту виш лист и онда да чекам као када ће моћи да се... Мислим, можда веројатно скину у бети или тако нешто и онда... Зато може да иш. А имаш pre-season, не знам јеси на добро кликну. Ма има два. Да. Пробао сам и једно и друго. А ево. Znači, išao sam na Steam, evo, mogu ti shareovat screen ako ćeš. Pa ne, razmišljam sad, možda je previše igrača već ušlo ili nešto tako. Znači, mislim ja ne mogu, ne znam, znači, ne mogu, nisam retardiran, znam kako se to skira. Pa ovo je, ja mislim, beta i dalje, šta je već, možda nema više mesta kao ili šta već. Nemam pojma. Pa kad si tu skin? Pa pre dva dana možda. Ima. Ne, pojma. Čekaj da vidim. Ver. Jel da? Nešto se ubagao i meni ovaj store, neće ništa da nađe. Pa kažem ti, a i da, i baguje se store, a i kad se odbaguje neće. To je možda do njih, a ne. Trebalo bi. Odbagovalo. Trebalo bi da hoće. Ne znam. A ne radim ovaj... Ne radim prodavnice, znam, sve znam, ali ne radi i ovako neće, i kad radi neće. A i ovaj, ne radim ovdje isto svašta, ne radi ono, background u sound, ne radi borderless, ne radi. Nego igramo u windowed. Retardiran. Pa da ti je full screen, onda možeš da makneš miša sa aplikacije na nešto drugo. Ne, ja sam gledao, ja znam da ima neka igrica za se u Borderless. A Borderlands, a ne Borderless. Ne. Znam ja. Ja mislim da se baš zove Borderless, ali aj dobro. Misliš? Sad ću pogledati, ja. Pogledaj, moguće. Library. Neki zec, onako. E, ne znam za zec, ali ja ulazim u game. E, to se zove Overgrowth. Ja sam retardio. A znam i to šta je. Cool. Ne.
Eno, promaš. Gdje malo? E jebga ti, to si mogao odmah, ne da skačem tu da pola sata. Puši! Da, puši! Buči! Buči, buči, buči! Buchi buchi boo, he comes the goo. Hey, baš. Šta ćemo onda? Ćemo levelovat? A joj, Zorane. Kad me pitaš tako, meni lepije. Ne levelujete se, a? You never. Pa ni meni. Ne mogu, brate moj, zavljelo sam dva karaktera, demone. Pa ja sam isto. Jes, da. Samo što ti nisi imao sebe, koji...
kog si vukao. A ko da si me rukama vukao, bok te. Nego kako se te vukao? Te ajde ovo, pa onda ajde sad satekaj, pa onda hrani mečku. Pa onda ovo, pa onda pa ne mogu ja tako. To je meni jako teško. Sad nema mečke. Aho, je to bilo, brat. Zlo, ne možeš na rani đubre. Nije strašno. E neka, ostale su mi traume, bojim se. Traume od mečke. Ano, ovima ulazi u go kako god da okreneš. Dobre, neki samo go. Hoš da igramo Elite Dangerous? A kako da igram, brate moj, ti do sad? Pa rukama, možda budeš u mom brodu da pucaš za mene. Nek, hvala. Al može ozbiljno? A nisam zainteresan. Neš da budeš gunner. Neću da budem gunner, to ti budi. Ne gada, nego gunner. To je kad imaš gangrenu, pa si gunner. Gangrena. Gangner. Nemam pojma šta ti kažem, probaj opet ono da skineš. Dakle. U 1500, imam 12.000, čoveče, sad kupim dekoracije koje ja hoću. Skill info, muscle trigger, bond spray. A šta ovaj ima 2 ability, a ovaj moj ima, brate, 42. Znači ova ima to. Zanimljivo. Zanimljivo. Imaju ability neki koji nisam ni znao da postoje.
Jesi probao ovaj, ponovo da skineš? Nisam probao šta da probam kad ne može, brez, ne postoji na storu, kako ti nije, šta ti nije jasno? Kako ne postoji, a ja skino je. Pa eto, probaj da vidiš. Pa da evo igra, ne pa nemam kad ne valja store, ja bi se probao. Pa eto, vidiš da, pa, prošto ne valja, drugo što i kad valja, ne valja. Evo, super baki. Tournament pre-season. Free to play piše. Klikneš na to i ima free to play, play game. I šta ti kad ti stisneš play game, šta ti on kaže? Može play game, brate moje, piše mi samo add to wish list, ne mogu download, da to, downloadem game. To ti je ispod toga, add the full game to your wish list. Čekaj da završimo ovo, pa ću ti pokazati tačno šta mi piše. Ajde. Znaš što je on pametan sad, jel? Ovaj neki debil u mom timu. Šta radiš sad? Igram TFT. Me jeba TFT. Meć. Jedno mar. Da.
Ne znaš šta mi nervirate, ništa drugo, ne, ne mogu da igram. Ko? Ej, brat, tako sam sad. Ko... Na pola života, mrazi me sebe, brat. Nervira me sebe. Ta radi me. Ja što krenem da radim, krenem da me nervira. To tebi je antivirus tamo? A? Pa čuo se antivirus pa pitam šta je, gde je. Kako to sad, ja je upuku pesicom, ono opet uđe. Ja glupost. Bomba. Podrignu i prdno isto je. Ne, ne, ne takav. Jesi završio, koliko imaš do kraja? Ne znam. Meni dosadno ovo sam igrati. A ne mogu, ja da igram jebio kad... Ne mogu, razumeš? Ne moš kad ne moš, a? Pa da, mislim kad mi ne daju. Govna jedna, reci, dajte mi da igram govna jedna. Tako ću da kažem. Reci, tako. Oću da. Napiši to tamo, onaj, u srč na... Na Steam Store. Dajte mi da igram govna jedna. Ajde, pusti me. Jesi umro? Semiš. A kad ćeš? Pa evo razmišljam. Koliko još health-a imaš? E, puno. Čitavih 7. E neći, sad ćeš umreti. Pozdrav Uroša, dobrodošao. To nećeš.
Ben de umire pisim peş. A sad ćete oni isto ući svakako. Amerik i dalje ne umire. Teo ti to ili ne? Evo, pobedio sam prvog. Prvog? Koji ima najviše. Da, koji ima 100% HP-a imao, ja sam ga sad pobedio prvi put. E dobro, odrećete neko od tih drugih. Samo je pitanje vremena. Ma to, samo si ti pitaj. Vidjet ćeš. Važi. Hoću bre da ih usjerem, da plaču bre. Dobio sam level 3 Kalistu, imam level 3 kada je Yasuo. Uje. Sada ješ kad krenu. Pojsi ti Yasuo je. Yasuo. Yasuo. Zrolova sam život. Evo sad ću i drugu da pobedi. Od. Eta. Sve se. Više to je neprecizan govnar. Pozdrav Blag. A šta si igra? Ona nova čarobna. Hoćeš da igraš, Blagi? Aj, aj, može, kada zadam što ste vi, invite. Važi. Ne igra on, ja sam sam, on igra neki Teamfight Tactics. Ali ja ću sad da pobedim pa ću da zarobim. Ali on ne može da skine ovo. Ne znam što. Što? Pa ne mogu, brate, nešto ne radi. Ej. Ne radite. Evo, upravo sam izgubio. A ja sam ti rekao da ćeš izgubiti. Ti mi ne veruješ. Dobra igrica Battle Ride, ti si igrao to? Mislim da sam igrao neku. Neku ovaj Battle Royale verziju. Može, mogu i to skinut ako hoćeš to da igram.
E, ja sam je zabio sam sebi. Bro. Kako 8-6 kada je bilo 6-6? Nemam pojma, brat. Pojma. Evo sad, tek nećam. De znam. Niti ja pratim rezultat. An. Bitno da smo pobedili. To je uvijek najbitnije. Ovaj, ima i taj blagi paj, kad skočiš nekome na glavu dobiješ dodatni energy i ne znam šta, skoki. Ja dupli skok, da. Ja, glupo su to napravili, neki od karaktera imaju samo dve. Dve moći, neki imaju, ovaj moj ima 100. Pa ozbiljno. Mislim, mnogo je bolji karakter i detaljniji od drugih. Da. Gle ovo koliko on ima tih skillova. Gle, 1, 2, 3, 4, 5, 6 komada. A gle ovoga mraču, na primjer, on samo 2. Gle. Ulti i ovo da lupi. Pa i, jel? Pa i ima 3, ja mislim. Pa da, onaj da. Koji, ulti, daš. Pojman, dve. Onaj sredina vi viš, a napadač 2-3 koliko ima, znači. Pa nemam pojma, pa ček da vidimo, ali tako, jest. Napadači imaju 3, sredina ima više, a defanzivci, a nije. Ovaj defanzivni jedan ima 2, ovaj ima isto koliko? 5 komada. Nice. Kako su to napravili, nije mi jasno. Mislim što to tako. Dobro, možda će se to promijeniti kasnije. Pa da, tek je beta ova, pa. Kada izađe full game, ima da budemo najjači. Odmah na number one rank. Ej, jel ti baguje u OBS-u desktop audio onaj, malo... Ne. Meni baguje kada streamujem ovu igricu. Ne, meni je okej sve. Jedino što mi se dešavalo ono da čujem protivnike ko bolest. Ali to je do igrice, nije do... Meni se desktop audio najsporo mić, ono. Nemam pojma, brat. Možda se i dešavalo nešto da ja nisam skonto. Što nas navuko sve, a? A šta ti braniš? Pa jebi ga onak. Za početak. A jebem ti. A dodaj, evo, baci, jo, tuta s pola terena.
A će on to da reši, znaš. Alo. Idemo s pola terena. Šta s pola s terena celog? Ja. Pa odustao, da, vidi da ne vredi. Dobar dan. Dobar dan, gospodo. Gde si, Beli? Dobar dan. Ma nema ništa, brat mu, evo, palim roket i gumala. Ozbiljno. O, Rocket League propo. Propo. Mogao brat uvijek se naloži na Rocket League igra. Jesi igrao ovaj, ovo novo sranje? Koje? Sranje. Kako se zove? Super Bucky Ball Tournament. De? Steam. Ne? Da, da, Steam. Šta na Steam? A evo ja i Blag igramo sad. Čekaj, stani, stani, to je neka nova igrica nešto. Pa da, u beti je još. A jok stara. Kako, super? Super Bucky Ball Tournament. Super. Evo im jao. Da. Ball Tournament. I šta je to nešto fazom kao Rocket League, šta? Pa kao rugby s ability, ovaj, rukomet sa ability ima. Tako nešto. Imaš i football ovo. Svega ima. Jebote, ovo me, znaš na šta me ovo podsjeća? Jebote, ovo me vraća nazad u detinjstvu, jebote. Ovaj, kad je bio onaj freestyle futbol, znaš na šta? Da. Pa da, teren je malo sličan, da. Freestyle futbol jebote, znači to je nešto nevjerovatno. Da, da. Ima i freestyle basketbal. Ja sam basketbal igrao. E, ja ću ovo da skinem, majke. Ja ću ovo da skinem, zajebi ti. A i 4 GB, je nije puno. Stream. Ljudi moji, ja se izvinjam, morat ću prekinem stream. Neka nova igrica se pojavila, podsjeća me, vraća me nazad na detinjstvo. Pa streamuj to, jel, šta? A? Pa streamuj ovo. Pa kako mogu da streamujem, brate mili, kao se zove, treba ga skidam sad. A pa skinut će ti brzo, 4 GB. Ne, manje, manje, skoro 2 možda. Dobro, ajde, evo, stavi sam da se skupira. Da man dok sam ja u roketu, onda malo freestyle, ovo ono. Dobro večer, mjau. Znači, ja ne mogu da verujem. Inače mi verujete da bi se vratio nazad taj freestyle. Kako se zove taj futbol? Da ti si igra. Igra mi se, ne normalno mnogo. Kako se peše zove te igrice? Ma šta je ovo? Ne znam. Imao sam je na disku ranije. Mislim da je samo freestyle futbol, da nema ništa. Znači, ranije sam imao tu igricu na disku. Ali ne mogu sjetiti kako se zove. Znači, možda mjau zna, mjau je brat imeli genijalat za to. Jel ovaj, a jel ono što je ono tereni su oni kao meće, jel da? Jel ne, taj futbol? Imaš fazon, ovaj, igraš protiv Brazilaca, igraš... Koji sejo, bravo. Igraš protiv Brazilaca, igraš koji se zove protiv, ne znam nija koga, razumijem. Znači ono, praviš timove, brat, imaš kao kampanj i posle toga možda igraš public, ovaj, kao turnire i te zajebancije. Ne znam to šta je.
Ja sam neki drugi. To ranije jebote, kako se zvala igrica? Ja sam neki drugi onda freestyle futbal igrao. Fazom gradiš svoj tim, možda da uzmeš ko se zove neke određeni igrači iz Brazila. Ako hoćeš možda uzmeš. A možda futbol menadžer. Nije futbol menadžer, već freestyle futbol. Fazom kao se zove skupljaš za ultimate, razumeš, pa kad raspičeš ultimate imaš određene dugmiće koje mora da stiskaš da bi odigrao određeni potez za ultimate. Pa ne znam, ono, podsjeća me više, razumeš, kao pravi je futbol u pitanju, a ovaj, podsjeća me na onu igricu što je igrao bio ovaj Zoran, a, ono, gdje mora da stiskaš dugmiće da bi kasto spell. Znaš? Da. E. Mjau, jel si igraš s nama ili šta se dešava? Podsjeća me na to. Podsjeća. Ovo, jesi uspeo da staviš da se skida? Da, stavio sam da se skida, ali sad kad će se skinuti, to je pitanje. A eto, Petra, jesi čuo to, samo ti ne znaš da skineš. Evo, pa giga i po igrici. Pa da. Nisam, ja ne vjerujem. Samo ne radi borderless, ne radi zvuk, ne radi. Probaj sad ti. Ništa, ima nekih bugova. Probaj i ti, možda sad radi. Možda je to bilo do Steam Store-a. Aj, sad ćemo. Pa čekaj, šta da pustim onda neku muziku u pozadini? Ne to, nego kad klikneš ono negde drugde gasi zvuk, a nema opcija da ostaviš background sound i borderless ne da ti da pređeš ono u drugi window, nego je ja moram u window modu da... A tebi to svakako odgovara jer ti... Pa ja igram u window. Da. Neće tebi smetat ništa tu. Ja sve igrice igram u window modu, ali baš sve. Čak i Super Mario, brate. Super Mario. Da, preko emulatora, brate, igram ga u window modu, ne igram ga u full screenu. I što bi mogao napraviti skinuti? Sad što bi se ljudi, našalili koji se zove jede ti FPS. Jede, da. Znaš na kom bi to jedino počio, brate, računaru? To bi, brate, imeli počilo, brate, imeli na onaj... Kako se biš zove? Windows 98 što bi instalirio ranije. Ne znam. Mislim da ne bi ni tu čak. Misliš? Kontam da ne bi šta. Tu je koliko, brate, im bilo? Ja mislim da to jedino ne možeš igrat Marija na fax mašini. Na Digitronu. Da. Na Digitronu može, jebote. Znaš što? Nemam pojma. Pravili su bili kao se zove računar od Digitrona. Znači sve Digitron komponente, samo što su ubacili kao se zove Super Marija. I prešli ga. To igraš Super Marija, brate, ili na Digitronu. Amerikanci, brate, genijalci. Genijalci. Alo, dropovao sam 200 frame-ova. Mali, što imam, brate, mi je mali štenac, ovaj... Više ne provodi vremena kod mene, nego evo sad sa mamom. Konstantno. Ali ovo neće. Neće kod mene da dođe. Neće među da nađe 2,5 minuta. Stopiraj pa pokrivo. Aj, probat ćemo. Što to, Beli? Pa neće, mali, jebi ga. Kaže, ne voli me više. Mora da ga ona hranila ili nešto, pa... Ne bre, provodio vremena non stop. Mislim, uveče, kad treba se spava, neće ni sa kim da spava osim sa mnom. A preko dana, ovaj, provodi vremena sa Kevom. A uveče, brate mili, ovaj, znaš, ima svoje, ovaj, kao će Benci njegove, znaš. Ali nije će Benci, nego torbica, neka. Ali mekana je jako, znaš, u fazonu kao plišana torbica. Da.
ovaj, s onim, nema zip, nego one kao ručice, kao pertle, brate, mi ne zavezivaj, znaš. Ja ga stavim u tu torbicu, razumiješ, samo glava da mu viri. I zavežem ga, brate. Stavim ga u krevet, ne mrda, brate, mili, 5 sati ne mrda. Kada upadne ovako neki teammate pametan, to je, brate, meni se povraća odmah. A što radi taj teammate? A ništa, neće pomeni poziciju na koju treba, nego glumi neko ludilo. I sad kako igram ko dva retarda, to jest tri retarda, ne dva. Imamo dva napadača, jednog za sredinu, nemamo odbranu. A treba ja napad, jedan sredinu, jedan odbran. A da. Eto, ja sam još malo skinuo igricu, evo, skinula se još malo, još minut. Mogu ste me sačekati. Taman da mi objasnim. A dok ti odradiš tutorial, to je to taman. Kako ima više ovih? A ček, jel slično kao ovaj, Rocket League? Pa ne znam šta može biti tu slično. Pa mislim, što se tiče udaranja lopte, letinja i tako toga. Pa nije, zato što ovdje nišaniš ti. A letenje imaš samo jedan ili dva skoka, nema. Misliš, zavisi koji heroj? Pa to da. Uglavnom mogu da skoče jednom ili dva puta, ovaj moj može da skoče 4 puta. Au, pa ti si dobar. Ne, nego ima kad odskočiš od zid, pa kad odskočiš nekom na glavu, pa svašta nešto. Evo, skinula mi se igrica. Ajde, gasimo. Gledaj, jebe mi ti se skinula. Jesu ubacili tu igricu ovaj? Nisu. Više, šta ja stavim da igram? Ja sam ostavio u Rocket League. Ovaj, šta sam sad htio da kažem? Gle, ali mi skida ovaj. Šta je, skida i tebi, Petar? Evo, sad ću vidjeti store. Evo ga, free to play. Tournament pre-season. Evo, mene je startalo u full screenu, bro. A to ti je Borderlands, ne? Gdje je sad ramo? Add to your wish list. Ne, to iznad toga treba da imaš... Download, install. Play now, eto. Klikneš play now. I sad će ti skinuti. Mora prvo add to wish list. Ma šta mora, jebo, evo ti čovjek sad, brate, skinuo si, bolestan ti. Vidi se sam prvo topo, onda ovo modu. Ja ću se zvati Beli Donja Crta Vu. Pa dodaj ti mene sad dok ništa ne radiš. Welcome to Super Buckyball Tournament. On to start game with the basic tutorials. Receive 300 coins by completing for the first time, yeah. Jaj! Eno, ne mogu ih u go ugurat, pa to ti. Ugurat ćeš ga, brate, ne mi se kiraj se. U go? Pa ne znam gde. Welcome to Super Bowl... Super Bucky Tournament, čekaj, da se mutiram. Surrender, kaki surrender crni? Ma šuti je bre tamo. Pa što jedan drugom otimate? Jo ja mislio njihovo jo. E jebo ga ti. Ma ne da niko. Ne
Ja si odbranio. Yeah. A ti si kao... Mikolasmos, dobrodošao. Pa nisam, ja sam midfielder. Al ovaj nije uzeo dobro, pa ja sam sad kao na golu navodno. Razlika će biti filter i golman. Razlika je u abilitima. Ogromna. Da, ogromna. Što bi rekao drug blagi. Evo gula. Nema kakvi. Oni imaju golman, ha? Da. Viš što me teleportovala kuća. Moji ručka. Da. Gdje? Već što se ušeta u Goku, retardira. Da, pokoli ja da, nekaj da. Dobro je. Šta radi ovaj? A si sjetio se da doda? A šta je dodao? Šuto bre na go. Šuto na naš go. Taradinja. Toilet paper, dobrodošao. Algreed, welcome. It's Super Buckyball Tournament. It's some new game. So we are trying out and having fun with it. Janjika, dobrodošao. Si uspeo da skineš, Petar? Si vidio na 60. levelu šta se dobio? Ne. Onaj samuraj onaj... A to, ali to je za ovog odbrambenog. Smeće. Pa da, za, a tvog što koristiš. Nije, nije to za njega. Jeste, ja mislim. Ma nije, sad, jebo ga ti. Za... Sanada. A Sanada ti je drugi robot ovaj. R47, vidiš? Aha, da. To je za onog golmana, da. A za mog ima samo, ja mislim, još ova kapica. Ima neki skin buđevi. A to je 39, 29, ne znam, nije. 36, je, to ima za mog još. I nema više ništa. Nja. Duravala. A meni je ova smješna Ariel sa ovom ribom. A, ali dobra je ona. Da. Ima ona dobre magije.
A viši Samba ovaj ima samo dve magije, iako je midfielder. Muscle trigger i pound spray, to je to. Ranji. Viš što ima ovaj shake na kom piše power. Ljudi, ja sam završio. E? Basic tutorial. Ajde onda da igraš sam. Ajde, ajde, Kele, pozdrav. Kako si rekao, beli donja crta, jel? Da, beli donja crta vuk. Da, sada ja nađem donju crtu. Pored nule, ako ti je engleska tastatura. Poslao sam ti. Eto ja. A čekaj, gdje to ti sad gledam? Ha, mislim da je dole desno do iskoči. Evo ga, evo ga. Ja igram sa nekim ženskim karakterom. Ja ne znam šta je. A to ćeš posle birati. Ovo ti je lobby sam, a... Pa se još onaj... A s kim vi igrate? Za početak ti ja mislim najbolje da budeš golman. Dobro, brate, meni nije problem, bit ću ja golman. Da. Zajebavam se, nego ja ne volim da branim. Nego pitam s kojim karakterom vi igrate? Ja igram sa Longom. Lang Long. Ja sam pa i onaj napadač. Ti igraš sa tim prvim, ti igram ja onda sa R47. Ili s kim ti igram? Pa ili ta ili ovaj Gridion. Gridion, dobro. Gridiron, ja šta god da. A bolje ti je Gridion ovaj. Zašto? Kakve on moći ima? Pa nikad nisam igrao brati s njima. Idi na decoration. Imaš ti to na ono. Idi na decorations pa klikni na njega pa imaš onda tu skill info. Pa pročitaj. Aha, decorations. I kliknem na defense na Gridiona. Da. Skill info. I to ti sad piše šta radiš, šta kako. Aha. Ima taj neki veliki shield koji baca, da. Pazar. Šta ovaj... sa loptu kao? Da, a ovaj drugi je glup, ima samo dve magije, ima ulti, ima da pukne ono zemlju i to je to. Okej, okay, njegov desni klik šta radi? Desni klik ti š... Line of defense, to je pasiv. Štit daje. Plasma shield. Da. E, ali ima dva štitova. Line of scrimmage i plasma shield. A nije, to ti je samo pasiv da dobija ovo dole crveno što koristi za shield. Nema dva štita. Pa da, ima dva štita. Ali ima ovaj shock wave što ja nisam znao da ima. Shock wave što izbacuje fazon ako stisneš desni klik plus shift. Da, ja nisam znao da to ima. I Hail Mary. Hail Mary, da. I Hail Mary, desni klik plus levi klik. Što ću najvjerojatnije koristiti ovaj... Ali to ti potroši sve ovo crveno pa nemaš štit. Pa nema veze, makar ako bude bio prazan, ako bude bio prazan go, iskoristit ću to. Pa, teško pošto... Ste vidjeli ovaj trovo šta daje? Šta daje? Video sam da imaju oni loot dropovi. Ima možda 9 učesnika, 10, ali nisam gledao šta deli. Mislim da je neka mana nešto, šta? Deli se kao neka kapica, nemam pojma, i tu još neki ostali giftovi, ne znam ja šta još. A to kapa... A te kapice... Ako nekoga gledaš i level upuje ono... Ovo, dobija svaku koji je na streamu tu. Da, ali ne možeš ti doći do toga, treba... Dobri dana, a dobije i to ti to. 500.000 mane treba za level up. Ajde, biga, ništa, ništa. Ajde, startajte igre. Imaš više, 150k ti, ako level upuje, mislim, ovaj, dobija se onaj kapata. Da, ali to samo kapica stoji vamo na, u chatu kao na, na sliki njegove, slici. Da, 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 ali fazom ta kapica ti valjda duplira manu, uklik se ne čitava. Nemam pojma. A šta ovi dropovi daju, jesi gledao? Pa jedna kukotija daje... Ajde, ajde, izvinite. Jedna kao mana, a druga onaj super
cap onaj kap, onaj, dobijaš. A treća dobija ne nešto eliksir neki, nemam pojma. Ne. Ni to nije loše dobiti eliksire. Ali treba neko da se suba. Ne treba. Treba. Za treću kutiju box. Aha, a to nisam da vide. Tutorial, možemo igrati ako hoćeš. Šta? Ja odigra sam ja tutorial, pa možemo da igram. E pa sad moram onda naći još dvojicu. A možemo custom 2 na 2 ili to je? A ne može, ja mislim. Ima custom ovde. Da traži trećeg igrača. A na kesi ti je dvojicu? Zna. A kako nisi rekao, na dvojku dodaješ? Znam na dvojku. Ali vidim te, razumeš? A znam, zjebam se. Nego govorim blago, kako rekao, nisi rekao odmah na dvojku da se dodaje. Zato što je on kec, zjebam se. Ne, sorry. Ne možeš da skočiš kad ti je taj shield aktivan. Ej, pa nisam znao. Pa ja sam isto se par puta zeznuo. Eno. Ebi ga. Teo sa njih gasa. Brzi su previše. Evo ga i Dinče, dobrodošao Dinče. Žurili su, nisu bežali. Kec, brzo. Brzo. Brzo jedinica. Ako možeš, pa bolje si dao jedinici. Uff. Zajeban mi je ovaj, brate, karakter. Beli, čujem da je Dinče najbolji ovaj u Counter Strike-u. Dinče? Dinče je odlično igra, brate. Idemo. Strašno, šta idemo? Brate, ovaj je previše spor, ne mogu da igram. Ja ću stavim na golu, brate, meni sa nekim drugim, ovaj M je težak, brate, M je spor. Ne, ali mi skinu, ja. Imam ultimate. Branit ću ja sljedeću, ajde opuštam. Ma nije problem, branit ću ja, brate, nego ovaj mi je spor. Spor mi je previše. E pite beloga, ja pito blagoga. Šta? Ništa. To ja nešto sam sa sobom. Ej, bi ga. Viš? E, ne možeš mu skinuti loptu, bok te ja. U zadnjem sekundu, evo. Sam stavio štitu. Vi ste mali pa ste brzi jebote, gle ja. Nosim štit od... Gle, nije ovo što. Automobila, brate, automobilska vrata. Zjebaš da sam ja to odbranio na njihov go. Nabaci mene i jebi ga. Korega. I ne jebi ga. Imam multi. Ne mogu od njih da... Ne, seri. Da mi je blokirala ulti. Če ne baćiš ulti da... A zašto moj ulti smeće? Samo smeta. To onako pokosi ih sve. Ma ne pokosi nikog. Pokosi posle određenog vremena. Pa baci ga da vidim samo. Pa ne, možda se ovo jebote.
igrate, ovo je dobro ko ja, Rocket League. Rocket 10-0 gubimo. E? Samo? Samo. I do vas... Uvara, hoće, više radi. Hoće da se... Opa, je, odbranio si njihovu... Da. Kako ja njemu sad ovo nisam skinuo, znači dva put sam loptu šutno. Strašno. Kako se ovaj zoveš ti Petrana? U igri... Bad Victory. Bad Victory. Mama ti ne voli. Nemoj da laš. Bote, ovi efekti samo smetili. Sad će sam smanjiti. Mislim, bare meni smetili, ja ne znam za vas. Oši ninja, vidiš ti skačeš. Mhm. Ninja, šta sam teo, sad ne znam i sam, gde su mi prijatelji. Da dolaža prijatelja. Da. Evo ti, meni ono sve smete jebote, ja ne znam zašto. To blur i ta sranja. To. Ja to ne volim ništa isto. Ja sam ugasio skoro sve efekta. Ali ništa nemam, alterne efekta. Ne, jedino sam ostavio shadows, brate mili, i post proces, znači ne, sad ću kažem. Ostavio sam anti-aliasing, shadows... A ni ne može vidi više od 3 u parti. Ne mogu, evo, znači to je nešto, uff. Prijatelj. Friends, kako se? Če, kako možemo da igramo malo, 2 na 2? Search friend, kako si zoveš? Evo, room name, password 1-1. A kako ja tebe da dadam? Kako da uđemo u room? Ušao si ti? Vi ste ušli, da. Ti treba sad da je nađeš. A kako ja to da nađem? Krije... Custom Games. Ne. Ideš, mislim, sad ću da uđem. Custom Game. Arena name, password 1-1. Eto. A nije to to. Kako nije? Napravim ja. Koji je ID je? Eto. Pišem tu. Gde znam, brate. The Great. Čekaj, ja ću da napravim. Nema, piše Stadium, The Great, Harbor Arena, Moon Standard. Liste, evo ga ovde. Ja sam izbačen, šta je ovo? A izašao sam ja. Nema, znači nigde ne piše to. Piše The Great. Ovo je nova igrica. The Great Harbor. Pucajte u room 2, pucajte. Evo AA 1-1. Jesi ušao? Evo, jesi. To je to. Ajde sad hoćemo li moći? De, čekaj. Kako se beše zove? A, jel? AA. Da, AA 1-1 šifra. Evo ga. Eto. Evo ga. Ne, ovo je create a game. Kako da se joinam je po te? Room, list imaš šta. Custom game. Sad ako ne da 2 na 2, to je onda posao. Ma može da. Room list. AA. Hoćete da igramo dodgeball? Evo ga, AA. Te je dodgeball. Pa gađaš loptom jedni drugi. Evo ga. Svi jednom, daj šta god. Aj sad vidimo ćemo moći da se igra. Aj prvo da probamo ovako. Ajde. Lagan. Daj meni ovog prvog, molim te. A viš piše waiting for players. Šta je ovo, dodgeball? Ne, običan game. Ovo ti je bot. A bot, kako kompjuter. A znači imat ćemo po jednog kompjutera, a? Tamo nek brane kompjuteri. Meni si zezna, lopto blage, sad. Jebi ga. Daj bre, pusti mi lopto. Alele, bate. Pusti mi jednu. Znači... Te kušu igru i već me trolate. Idite samo ready svi. Jebi ga. Ja sam ready. Evo, dodao on dva bota. To je to.
mogu da izaberem igrača, ja nisam da ovu odigram, ali ne vas. Pa dole imaš spisak svih ovih. Beš ti, ne znaš. Nemoj meni otimati. Pa kome će ako neće tebi? Pa njima. Pa svima. Pa nemoj meni otimati. A joj, znaš ko će ovima dati go? Eno, oni šutaju iz gola na go. Si to ti izbio, Blage? Da. Pa nisi trebao. Evo ti bog te, šta se... Šta se stisa? A da, bog te, sve kako nije ušlo. E, jebi ga. Vi ovdje imate možda sat vremena, ja ne znam, brate. Vidio, ovaj mene udara robot. Strašno. Opa! Pa gađaj u gol! Ne može da... Gađao sam. Daj sad. Udara mene ovaj ovaj. Pa i mene je malo pre moj. Kućiš? Okej. I šta ovo sad? Sad sam kao pao. Evo, lako. Vidi ovoga, što šuta. Gola na go. Eno, oni brane i taj ulti. Ovo me zaista podsjeća na to. Gledaj ovaj. Hehe, odbranio se. Uđi. Eno. To je to. Čekaj, uđi u go. Uđi u go. Dobro, mi... Ah, fuck. Šta me udaraš, alo bre? Tučete robota? Pa da, a priđem i njemu udarim. Ma da, samo luku dobacim. Tako je bre! Bravo. Pa sam ga zajebao je. Ne moš od njega. Aj, malo je falilo. Vidite što mi po... Moram probati. Nećeš! Aj sad, aj sad! Ja trudim se, ne mogu. Stano se. Idemo, lele mater. Aj, jes! To je ta bre! Opa! Moj naš golman ziljev. Pus. Da će da biti. Et, ne izdobio. Težak golman. Pa ima i on ulti. Evo viš kako ovo sad računalo dva put, jel? Da, zato što kao da, s golom na gol. Pošto sad čuo njihov golman da si usro. Eno.
Daj. A ne znam kako da... Zaboravio sam na koji sam... Ne, promijenio sam davanje. E, dobro si promijenio. Evo, dodalo ti. Jesu, uzmi loptu. Kad je? A ne, da mi pacov raspali. Ne možeš od njega dat go. Pa pomeraj to. Jesam, ali teško mi bilo. Dobro, ne moraš mene blagi da udaraš. A vi ste bili tu, evo. Jevo, usta te bolela. GG. Idem stream već 2 sata, ajde, čujemo se BRT, idem. Ostaje mi stream upaljen, važi, brate moj, hvala ti od srca. Opa, 3 gola. A kika bot. A mislim da ne može zato što ne može da krene game bez njih. Može, evo. A viš da će ti ostalo... Prava sad. A viš da ti piše opet kom? Probaj, bolj da neće. A hoće, sad će ti samo komp biti u napadu. Šta je ovaj? Čekaj, zašto ne može... Midfielder. Sad ja skočim. Aha, moram na V, S, D da se rotiram. Ne, na Miša. Ja se spremam. A ti sam, da. Pa da, vidim, Viking tu player, treba još. Pa, treba da... Tako si da, dobro. To što skačeš, brate, mi je jako zajebano. Što? Zašto, ne znam, nekako mi se čini više kao nefer. To je bota u kvadrat. Generalno za ovu igricu, taj karakter je malo previše OP. Znao što. Pa nije. Dodaj bota u trojici. Zato što ovaj... Ako ne skočim nekome na glavu... Ako ne skočim nekome na glavu, ne mogu ovaj da pogodim gol, neprecizan sam. Dobro, ne mora da opet vraćaš bot nazad. Opet bot, vaj. A dodaj, ne dribble. Idemo napad. Pa kaj još, nisam ja ni dobio loptu. Dobro, ispaljen. Ti si navodno sad odskočio od moje glave. Da. Kako ovaj kad na mom ekranu uopšte nisi meni pipna? Pa nisam, ali bio sam ti iznad glave. Viš? Pa nisam sad, zato sam dodao, nisam šutnuo. Pa dodao sam. Da. Bööö, dodao sam. Čute. Na mene se bacio. Evi ga, pa mene. Ja.
Bravo, bravo, bravo. Imaš do, imaš do, bravo, bravo, bravo. Piče, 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 trči, trči. Bravo. A što ovaj naš bot tako loše brani? Da, mene za... Mene neko zaledio, ne znam šta mi bacio. A ja. Dobre. Bra. Idemo. Bravo, bravo. Opa. Ah, fuck. Sorry. Idemo. A, Aki, pozdrav. Ima multi, ima multi. Ovaj naš ništa ne brani. Ja ne znam, bukvom kod je retardiran, majke. Vidi ga, vidi ga šta radi. Nije nego vi mene gurate tu. Kako to veze ima s našim golom, dole. Pa zato ima veze, brate. I on misli da neko od vaših šutira loptu, zato. Tako. Zato ovaj, ne dajete to repu. Uuu, sine. Poruši. Nemoj tu radit. A gleda, eta ti na. Eta ti na. Fuck! Tot. Ajde, daj go. Daj go, daj go. Kako? Ja, a viš da sam ga istukao kokera. Loš nabac! Ovo je moj ulti, ne radi niti. Ćao, ajde. A ne njemu. A skinuo mi je. Nisam njemu. Sorry. Ma, nije. Hehehe. Pa, gurao sam te, brati mili, kako si mogu da ga zabiješ tako? To, sa. To je. To. Ne! Ne, multi! Ali mi je jako malo za ulti, evo ga ulti. Sad to, ajde. Ej, jebi ga, skinuo se malo. Sad daj go. Pa gdje je lopta, ne vidim, nego gore leti. Kako da dam go? Rukama i nogama. A pe pesicama. Da. Liba. Odbranio. Ja, ma to je vin, ma vin ovo. Vin. Pogledaj ball possession, brate, koliko oni imaju bolje golmana. You, nerealno. Gledaj, sedam ovo odbrana. Bro, you. Kick. Da, ne mogu se vas odrali.
Aj. Eto, ja se premestim u odbranu i to je to. Thunder. Ne znam šta radi. I ne znam šta radi ovaj ulti od ovog karaktera. E, sad ćemo vidjeti, vi vidjeti ko je bolji golman. Moje bot ili ja. A glupo je tako, bre. Pa bot. Alaj, dobro. Pa bot, da. Duša! Ej! A je? To je to. Ko je prošlao, ja? Šta kaže, ko je golju golma? Polako, ček. Eto ti sranja. Ajde iz druge strane. Strane sam. Ja, ovdje koliko. Jebi, žurio sam. Opet sam žurio. No, izbili ste mi loptu. Sad ste gotovi, sad ste gotovi! Ne, joj, dobacio sam na dvojici. Nema veze, nema veze. Nisi dobacio. Pa dodao sam. Ljudi, zaglavila se moja duša. Ljudi, ja neću moći da igram kako treba, imam kuće u ruci. Ajde, da završim samo ovo. A što njemu? What the fuck? Aj, slučajno. Tako je, bre. Ma sve to, bre. Iz taktike. Tako je. Laž. Vidio, opa! Čuj ovjere. Da. Opa, i Vuk tu je. Samo što vi imate bota na golu, a ja imam, brate, imeli pravog čoveka na golu. Ne. Udariš. Sjebao sam se. Ne. Dobro si. Imam vrt refleks. Še biješ, bre, alo? Ja. Leo, kakav bot. Tako je, bre. A neka nova igrica, brat moj. Pusti slobodno. Nabaci. Ja, a plic se dvojka. Imaš na Steamu. Besplatna je. Stavit ću naziv igrice posle ovog. Super Bucky Ball Tournament.
Super Bucky Ball, tako nešto. Bucky Ball. Giga i po da se skine, a ovako zuzima 5 giga. Skoro 5. Napokon. Ne. Le. What the fuck? Super Bucky Ball. Što je? Da, Fadim u Rocket League. Odbranio sam, what the fuck? Pozdrav Barišiću, dobrodošao. Pa nisi... Nisi odbranio, da si odbranio ne bi bio go... Dodaj, ima multi, dodaj. Jebo te, on te jebo više. Golmanu vraćaš non stop. Sve je to dobro. Dodaj sad meni. Što se udaraš toliko, a? Jeli. Oj, smo vas nabuli. Oj, smo ih nekantali. I da se ja čujem sa mojim ženicom da vidim šta mi radi, pa ćemo se čuti kasnije da nastavimo da igramo ovo. Važi. Pozdrav. Pozdrav ljudi moji. Viđemo se. 5 golova sam dao. Sad ćemo on. Skaže, viđemo se drugom prilikom. Šta ne možeš skinuti, brate? Eno, još jedan, ko Petar, ne možeš da skin. Probaj, onda ti ideš, brate, ili ono, stavi u wish listu ili restartuj Steam, ugasi ga komplet, pa ga upali opet. Hoćete da igram onda mi 3 na 3, ono, normalno. Piše da treba Steam level. Au. E, jebi ga, brat moj. Ja imam, valjda sam ja koji, 6. level. Kaže može, ba, ček, može bug, aha, možda bug, čekaj, koga. Kako sad izlazi odavde? A, koji stadi? Jooo. Ne verujem, brat. Sutra, verovatno. U prvom streamu Rocket koji uvek. Hvala ti, brate moj, na 8 mana. Ljubi tebe, brat. Ljudi moji, pripremite se za ludu vožnju. Selimo se. Hvala za hosting, dobrodošli. Rider i Apokalipse. Nema čemu. Ajde, ovo da igramo tu. Ja sam bota, brate, mili. A niste mi online. Ne znam što, šta je s Blagim. Ne čuje se. Blage je izašao iz četa. Možda mu pukao internet. Ne znam. Ništa, uglavnom momci, čućemo se večeras pa ćemo igrati ako ste tu oko 9. Važi. Ajde, ljubav svuk, vidimo se, ćao ćao. Pozdrav. Martin je dobrodošao. Jesi ti mene prihvatio za prijatelja, zato da ja tebe ne vidim, nisi mi joj prijateljima uopšte. Ne znam kako to gde je ovo. Friends?
Search Friend, kak si zoveš? Sa onaj... Da 23 Gaming. Da. Leo Stefan, hvala za follow. Poslao sam ti. Dobrodošao. Ajde sad. Ajde. Neće možda ovo biti loša igra kad je naprave baš skroz kako treba. Dobra, mesi sad vidi. Zanimljiva. To morat ću ubaciti još dosta karaktera. Jer ovo 6 komada to malo jako. Do sad. Pa dobro, šta polako bete. Pa do sad i brate, brzo. Eno, ti si napadač. Mogu da promenim to. Izgubim golman. Pa možda uzmem, nemoj, nemoj. Neka ovoga nek brani. Pa ha, pa čekaj, šta? Sam uzmi karaktera koga hoćeš. Je li on golman? On je golman, da. Okay. Ja, da, tek beta. Da uzem njega? Koga hoćeš, brat? Meni ovo je dobar, meni ovo je dobar. Pa igraj onda s njim. Šta te briga? Šta te briga, šta radiš u beti? Sve što se desi u beti, ostaje u beti. Aj tvoje. Ha. A dodaj, nemoj biti alo. A ne mogu da dodam, brate. To ne bi mogao. A zato što ne kontam kako sam. Eh, bravo. Oaj se mi muzo. Nemam pojma, pa kako smo mi skinuli svi, brate mili. Bravo. Čekaš da ti priđe, jeboga ti. Okle, znam da li ima. Ne znam ni kako se dobija s tim level, a ne... Ni šta je. Ajmaj da je šutne. A si mi sad... Nisam, nisam. Au. Ja sam ovaj Steam napravio bukvalno kad sam napravio kanal i sve. Nisam ulagao nikakve pare. Tako da to nije problem sigurno. Aj sad. Eno. Trr, mi skinuo ovo, sviđa? Da. Aboj, dodao sam. Jebi ga, ne mogu da dodam. Ni sad nisi mogo, jel da? Ne, nisam ozbiljan. Ma ne verujem ja da je to. Ja nisam ništa uplaćivo na ovom Steam accountu. Aj, te učim ti. A skinuo sam normalno. Daj, glup. Ne, dobro, bravo. Nema ići na wish listi na to, idi samo na play. Odmah ispod naziva, ono, ideš na Buckyball tournament pre-season. Klikneš na to, kad ideš. Kako on dao sad go... Kako nema, sad ću ti shareovati da vidiš, ajde. Samo da završim ovaj game. Malo pre, ovaj sad što igra sa mnom isto kaže ne može, a evo sad igra.
Jel op, ne ve. Čima. Tadira. Ajde, slušaj, sad ću ja vas sad ulti, a ti daj go. Ja ću ih tučiti, daj go, važit. Moraš golmana istući. Ehe. A koliko puta više da ti izbijem loptu, jel? Hvata je 5 puta s ultije. Sada ću me ulti, takvo govno više sranja napravi nego dobro. Pa da, zato ga i ne bacam. I on je na kraju uspeo da šutnem svakako. Ajde sad. Ne mogu brate, ovo nju, odme loptu svaki put. Šta je ovo, brate moj? Super Bucky Ball Tournament Pre-Season. Tako, a? Tako, tako. Jebe, brate moj, kak se beo, ova njih je usralo, brate, ono što su dali, bilo bi izjednačeno, brate, njih je usralo, onaj go što su dali iz pičke. Nemoj plakat samo, ajde. Faj dobro, ne pleć. Jako. Skrin. Ovi nemaju, na šta je faza, mi igramo dva midfieldera izgleda. Oni nemaju šut na gol. Evo gledaj, oni znači ideš na store. Ucaš tu. Super B. Vidiš Super Bucky Ball Tournament Pre-Season. Klikneš tu. I klikneš na ovo play game. Vidiš free to play, play game. Tu klikneš i skinut će ti. Meni je tako skinu. Je, dobra igrica jako, meni se sviđu ver. Samo što driblaš po zemlji previše, pa ti lako skinu loptu. Ej, probaj nekog, probaj nekog drugog. Na napadača, ja ću igrati sredinu. Ajde. Ili da ja igram napadača. Kako god hoćeš, šta ti se više igra? Pa meni dobar ovaj kjer. Pa ajde igraj ti onda sredinu. Dobro. Mogu ja i da branim, meni to nije frka. Ti si ušao u privat za streamere, nemam pojma šta pričaš. Ču da selektujem njega. Pa jesi vidio malo pre ono što sam ti pokazivao, ja sam to tako skinuo bez problema.
A dobro, jesi uspeo da skineš, šta? Imam, imam. Imaš server invite ispod streama. Sad ovaj retard neće da brani. Ništa, ja ću pokušat brani. Ma ne moš ti branit. E to je to što ti ja malo pre pričao, da su retardirani ljudi. Retardirani ljudi. I gledaj, on ide sa defanzivom u napad, gledaj. Gledaj koji je to moz. Ne znam ljudi da igraju još uvijek. Pa piše ti lepo, jebo ga ti, defensiv, ofenziv, midfielder. Pa, idemo. Dodaj. Pa ti bak igraš protiv mene, a? Ozbiljno? Pa evo, gledaj. Shaheb, ko je Shaheb? Vidj stvarno je. Ajde, opalim mu bar jednu, pa da idem malo da iskuliram. Ne grebi po lopti toliko. Izbušit ćeš loptu i šta ćemo onda, s čim ćemo igrat? Yes. No, oće, si siguran. Zato što nije još, nije se probila ta igrica. Važi, važi. Pa beta, ovo tako počelo. Eno, pobaca nas. Ne. Vidio. Vidi. Što me nervira ova kamera. Strašno je, da. De, šta gledaš, dokle si stigo? Uh, evo to je. Ugura me u gol. A što u svoj bok? Strašno. Odbrani, da se moj kad on šuta direktno u gol, a ja... Ne šuta direktno, nego pod uglom. Luk pravi. En. A ko je? Ko je bre, dva gola? Aj jao, vrate, koliko imaš ti da gledaš, dok se ne usereš.
Nemam pojma, brate, ja se to jako, jako davno gledam. Ovo je, bre. Sad ću ja da krenem u napad. Te ćeš. Ala sam je šutnuo, a? Ala nevera. Strašno. Vid, vid paco. Sad će još i da izgubiš od mene. A. Aj ja, vid ovoga šta radi. GG. Daj im vajta. Kad ne imamo golmana mutavog. Evo sad ćemo, sad ćemo imati. Sad ću ja igrat golman. Neć, igraj ti sredinu, imamo sad golmana, šta ti, opusti se. Ja zavim mene, bre čoveče, šta ti. Nemo ga, ovi moji igraju Russian Fishing, tako da to me smara, neću. Nego vidi, preuzmi Mad Runner, imaš i one modove otključane. Samo američki mod nije. On se plaća $10. Pa posle ga skidaj, radi šta hoćeš. Nisi izašao iz game još. Evo, jesam. Hej, onda se meni zabagovala. Šta je ovo, treba mi complete 2 game with friends. Dobro, znači imam 2 game da odradim s vama. I jedan irreal goal. Kako, čime? Šta kaže, hit and ball times with pinks a second, aha, dobro, to ću rešit lako. I dva mayhem. I ja isto. Mayhem mod, odigramo dve i... Ne imamo kakav je challenge. Rich season pass level 10. Dobro, ja sam 8. Road to pro. Get 60 honors point by playing game, same 21. Biće, biće. Rich season pass level 30, dobro. Pa Naruto koji će mi biti, brate? Guto. Da, Guto, Guto. Naruto kroz krz, suze, znoj, blato. Sve je prošao, sito i rešeto. I rešeto i sito. Da. I siso i rešeto. 40 save-a, znači meni fale još 4 save-a da odgledam. I to ti je lagano. Complete 20 games is any mod. Treba mi još samo jedan game. Happy, happy time, complete 20 games in arcade mod. Arcade mode. Win MVP of the match for a total of 5 times. Ja imam 0. Dobro. To zato što si odbrana. Ah, lagano. To su nedeljne misije. Kakashi, da, dobar i Kakashi lik. A znaš kako, na kraju ti... Šalim se, ne volim ni ja to, brate. Kad meni neko nešto spojluje, ja bi ga presekao napola. Ne boj se, neću ti ja ništa reći. Samo ti gledaj to. Samo imaš puno da gledaš, to ću ti reći. Jedno 800-900 epizoda, ako se ne varam. A, sa Irielom. A, znam ko je Iriel. Ne, ja živim u selu Zmajevo između Novog Sada i Vrbasa. Zamalo ne napravio od ravnog opštine. E pa ništa, ko će bude golman? Što? Mora da uzim onu Iriel sa ribom. Da pobedimo jedan meč. Ja treba da pobedim sa nekim Lang. To je taj ninja što ja igram. I da ne odgledaš možda, a?
Znači ti igraš za Rane Golman. Pa dobro, ajde, nije problem. Igraću ja, baš zanima me kakav je gameplay. Neka igre Langa, da pređeš to ti. Sve jedno mi je, brate, ali ajde dobro. Ona baca onu smuđ, evo je real. A čeka, što je? Ne valja. F4. Ja sam dvojka. To? Sredina. To je taj Ariel, sa ovom ribom, vidiš. Aha, džabe ti onda i govorim. Nisam blizu Vuka. Pa tako znači, hajde dođi. Stani da mi ovaj njega malo da udari. Koja je poenta kak za ovog čempiona? Nikad ne. Evo, ti spala da bog. Veže me. Te mlatne bre, šta je bilo? Ti si neki ninja tu. Ja sam sredinu tu. Ajde, nabaci. Ajde, daj ovamo na drugu. Opa. A, pokuže se. Gde je lopta? Me nervira ova kamera. Tako. Jel hoće taj gol? Teško. Ja pijem ti. Iju, da. Kineski Rocket League, da. Ja me zajebu. Pa bolje se uzem onog sa štit. Dosadan je taj, brat. Dosadan je taj. Ja sam na drugoj. Kur moj, ubi me. Igao šta mi uradi. Jebala te ninja, dođu ovamo. Jebala te ninja. Dođu ovamo. A što volim kad me pokosice, brat, pa padnem. Nešto, ja sam na... Nema šanse. Ajde, daj ovamo. Uzi mi loptu. Ma pogledat ćeš, kad sam stigao ja da pogledam, stićeš i ti, ne boj se. Ja ne konta kako si igrao ovaj karakter. Pa zato je to zanimljivo. Objasni mi, jebi ga. A nema šta da ti objašnjavam ja. Treba da imaš... Dodaj. Jebi ga, da. Jebi ga, pokušao sam, nisam uspio. Si budeš brže od mene, a? Gdje si Doktor Ultra? Voli Kama Sutra. Ne vidim gdje je lota. Čekaj, šta mu je sad ovo? Glumi balerinu. Hehehe.
jebote, beže od mene. El mi to izbili lopta? Malo. A jebem ti glupu kameru, da je više to da poprave. Brže bre. Prš. Ma nema tu zamjena nikakvih. To je što je. Pa dodaj, dodaj, dodaj. A ne, mogu da dodam kad mi... Ne da da se pomerim. Kja... Već smo mi ovdje na mom Discordu, pa ako hoćeš pridruži nam se. Pop, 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 pop. Hvala za spell. Evo ga. A ulazi Vukov Čuko. Šta sam ja razumeo, to samo ja znam. Vid, vid. Ko te bi uzao sad loptu? A ovaj me srušio. Ninja, njihov. Ja ne znam kako... E tako. Opa. Long goal bro, ajmo još dva. Nema multi. Pop, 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 pop. Ništa, mora se otvaramo, ajde. Beži druge strane, druga strana. Tvoja, tvoja. Op. Ajde. To. O, jebem ti mater! Loš internet, a? A dobro, skinut će polako. Ha, za koliko? Za taman toliko. Da. Ne vredi, opet nismo imali kak za... Eno, MVP golman. Opet nismo imali obaj... kak zove napadača. Ne vredi. Ne možemo tako igrati. Pa kad hoćete ja da branim. Da, kad smo retardirani, da. Ajde, pusti ja da branim. Ajde. Puštam te da ti braniš. Pusam 4000, evo level 9. Neki back rocket sam uzao nešto, šta je to? A slabo ja gledam, brate, Vukov live, ja ono uđem, samo bacim malo mane, hype, hype, hype i to je to, ono čisto malo da podržim, ali streamujem ja, pa onda ne mogu i da gledam i da streamujem. Neki to rade, meni se to ne sviđa. A raketa je. Nešto sam dobio sve za ninju. Dobro, šta mi fali sad? A šta? Još jedan. Koji je to karakter tako šutne se oko sebe, kak zove da... Da se kladne tako? Ninja. Pa ninja. Kako to? Da, pa ne padnu odmah, padnu posle određenog vremena. Kako? Pa na ulti kad upališ. Ne to, nego onako pokusite, padneš dole na dupe. Nije bacio ulti, malo pre kad ti je dao go. A, to kad brzo trčiš, tisneš levi pa desni klik. Imaš levi desni klik sa šprintom i bez šprinta. I da opet neće međa da nađe 100 godina. E, si odgledala seriju? Nego? Koja epizoda? Peta? Koja? Emily u Parizu. Je li ima veze s onim Djavo nosi Prado? Da, znao sam. Čekaj, ovo je Goldman. Tako?
i... Pinky, zvaćemo ga bolje. Pinky. Ko će da igra, šta? Je li ovo golman? Zar ne? Go... Ne znam, jeste, jeste, vidiš da. Vidiš ovo gde sam ja. E, to je golman. To i... Gde je onaj? Pa i taj. I ovaj je golman. Ja ću igrat ovo golman. Njega? Dobro, ja ću igram paj. To je, a, to je sad... Nemoj igraj tu. Ja sam sredina, ja sam sredina. E, e. Ajde, uđi, dođi, dođi na... dole, na tri. Čekaj, ko me sad zove? Sad ste me našli sa turnirom. Ajde ovamo. Sredina. Tako kad je lupiš, skoči po nju i do... Skoči po nju i dodaj. Kako kad je lupiš? Pa tako kad je lupiš, kad ode u vazduh. E to. Ko je golman bre, neka nemam golman. Ja sam golman jer igal na mudost ti, ne znam zašto mi stavlja ovdje sam. Pa zato što pa niste se zamenili. Zato. Moraš ja biti na trojku. Na dvojku. Dvojku, trojku. Ajde. Samo dodaj. En. Error. To je sad zajebano, pa zato što je... Zato što je on sad na dvojci umjesto na trojci, ja sam sad trebao tebi da dodam, kontaš. Mm. Ne, ja sam ja bran, brate, ovo je baš sajman. Vidio ovo. Aha, aha. Ovo manje govno, brate. Znači već dva dana si kod njega, a? Ba ne mogu da se odbranim. Ajde, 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 ajde. Trojka valjda, dvojka. No daj, ajde. Druga. Viš, utrčala mi. Tako je, bra. 800 megabajta, još koliko, 700... To ujebem li ga usta. Ja ne znam, brate moj, oko da nije golman. Bolje sam branio s onim, brate, kunem ti se. Jeste, golman. Al... Kako brani, brate? Pa tako... Tako što opiči o zemlji, eto ga. I to je to. To je to. En. Pa 6, 3 na 3 se igra, to je to. Vidio. Sve kao nisam udario tu lopu. Šta bi iskafao?
Ne mogu da uvatim loptu, jebem ti. Vidio ovo. Ili je jako teško brani. Nije, što? Pa na mene! Ej, sam skontio se tu ti. Evo, se malo ne navikneš. Ajde, nemaju golmana, nemaju golmana, to je to. Bra, još da ja nisam primio 644 gola. Sve će to biti dobro. O, važi. Tiša me, jebote, život. Jel viš da mu je ulti to? Kažem ja da njemu to nije ulti, brate, nego kažem da mi nije to uradio. E, dobro sam ja bacio svoj. E, ne može da se igra 1-1 zato što ne da, ako nema 3 igrača ne može da igraš, pa onda oni ubacuju botove. Možda će to promeniti isto kasnije, ne znam. E, ja sam level 10. Nešta smo uzeli. Nekako čudno mi je ovo branjenje. Pa ne znam šta. Šta? Aj, možemo da... Šta ćemo mogu sad? Mogu da probam još jednom. Pa probaj ako ti se proba. Ako vam se vama da se meni probao. Faš, meni sve jedno šta. Ajde aj sad. Meni se najviše sviđa da je midfielder, a dobro sorry, napadača nisam ni igrao. Meni se najviše sviđa midfielder. Taj ninja. Jej! Eto još koliko? 500 MB i to je to. Sa šta? Skida i Stefan ovaj chatu. A ja ću budem golman. Ja ću biti onda napadač. Ajde, ja ću biti onda ninja kornjač. Samo pritisne to. Prvi. Zato što se odzvanjaš. A baguje to, ne znam zašto. Sad... Ne, treba da pritisne to. Ne odzvanjam ja, nego to se ubagovalo nešto bilo. A da. A, Štefan, aha. E? Pardon. Kako, kako me ujeba, e pa jebat ću te usta. Lak flak. Hvala za spell. Bravo.
Eto ti, eto ti budalaštin. Ja ne znam kako on tu uspeo da dođe kad sam ja izbio. Sam ja pišem ko? Hvala sam na... Eto. Pala sam ih izvozao, ju. Ne znam ja sad šta ti misliš to, šta znači to, pale sam na svetu. Jebi ga. Ja. Beži od njega, beži od njega. Ja si pošao sve. Mene ja. Vi kako me ujebali, vidi ovo. Sada pokušava da me bije. Moja? Ajde sad. Kako on se dao go tako? Gdje mi ulti sad? Ma šta te briga, sam ti piši. Ajde, ajde. Ja, daj, mrš. Dodaj. Evo. Evo. Pa, jeb. Bravo. Tako je, dva gola. Ja, kako im ga je zavu. Ima multi, pazite. Ima i on. Ja ništa ne vidim. Odbranio sam, zato što sam vas pokupio, kažem ti pazi ulti imam. Sad sam vas pokupio. Što to, Buras? Ja sad doće, doće, doće. Vidao sam. Eno, razbila. Pasi tuku, brate moj. Granom. Dodaj, dodaj, idu dvojica na tebe. Uop. Ulti je iskoristila, kuje. Ja, kako nisam da... Pokušao sam da dodam. Malo sutra, aha, da je složao. Šutire nego. Odbrani. Pazi ovaj Igori, što me rokno. Ja, za koliko? Aha, si siguran, sine. Eno. Kako on? Brže još malo. Olej. Ne možeš ti pored da prođeš. E? Pazite, sad će još malo ulti. Imam ulti. A, u vodu prišli, najebali su. Tako je, bre. Imam ja ulti sad. Sad ulti, sad ulti, sad ulti, sad ulti, sad ulti, sad ulti. Ne, mogu ga dolati. Možeš. Ja u napad. Ne moraš imati... Ne moraš imati loptu da bi iskoristio svoju ulti. E sine, sad sjebo, e. A jebi ga. Dobre, uveći se. Ne. To je to. Evo, 40... Ti možeš ovaj ulti iskoristiti kad je ona u vazduhu, isto. On skoči na nju. Ko? Pa taj, tvoj. Ko? Aha. Ja skočim na nju.
Uaj, oj, šta je brate, ovo da mi se spava ovako. Moram igrat malo... Ne sviđa ovaj napadač. Moram igrat malo Elite Dangerous da se probudim. Probaj. Da. Probaj da uzmeš ovoga. Paja, on ti je dobar napadač. Ovo je baš sranje, ne sviđa mi se. Pa sad je igrao s Pajem. Gde si brada da ne... Dobrodošao. Kako misliš sam kad si s nama svima tu? Čuješ naš čeće? Ja sam sam. Da. Čuješ nas sam kako priča? Vidi se da sam umoran, zamutavio sam skroz. Ne znam ni da pričam. Kog nisam dao go malo prije kad sam bacio ulti. White Wolf, welcome, welcome. Pošao brada dane, a? Nekaj. Da imamo golmana malo. Učica. Na budžem. Dobrodošla. Od Vuka žena zove se Vučica, jel? Idemo isto. Irmo. E, dobra je ona. Da, na, idi samo na, idi na keca. Pa nije baš mnogo, ali... Kako? Tudi idem. Tako to. Znači... Pucam, Ja sam sad pokupio. Pa to, a, to. Beži bre od mene s tim. To sam i kontao. Bili ga, pa s mene biješ. Zorane, čekaj da vidim ovo šta radi. Ovako, oteram te u ćošak, eto šta radi. Da, beži. Ujebe. Nisam ni krenuo, vrati me neko me pokosio. Eto ti sranje. O. Ne mogu da je izbijem. Šta sam da vam dodao, neću. Pa šutni je bolt. A ti? Eto, za malo. Ja, bravo. Ko je? Pa valjda, ne znam. Da ćeš, sine. Džabe si uzu tu moj, daleko je to. Pazi, ti imam ulti. Vidao. Malo sutra. Doda! Te te bolela, alava. Ja
Nema tu nešto, druže. Dodaj, nemoj biti java. Evo, dodao sam ti. Bra. Dodavanje je ovaj, uzajamna igra, nemoj, vidiš kako, kako ti sad igraš to? Pa ne mogu, brate, kako ti dodam kad sam bio ispred tebe? Kontaš? Mislim da se ja ispred tebe ti ne meni dodaš? Da, sam se naskakao, a? To zida. Aha.